O, kakve su dobre paprike. Ani bate, pošta. Snimaj, pusti. A? Još samo da ima kupci. Da. Pošta. E? Jesu to te mesnate što kaže moja supruga? Da. Pošta su? 150, 120, zavisi. Zavisi koji vam se kupac kako dopadne. Da. A za mene koliko? E, za tebe 150. Pa skupo. Mora da se živi i zdravi, borite se. Ide li, kako ide? Ne mari. Pa hoće li se prodao? Hoće li se prodaš? Tam paprika. Nema paprika. Gde se prodaje? Nema paprika, evo. Evo, gospođa. Izvolite, izvolite. Prodaje. Pobeguš. Idemo dalje, hvala. A paradajz? Je li jeftina pijaca ili jeftina? Je li jeftina? Nije kvalitetna jeftina, jeste li paprika? Jel da? Nije, a? Na žegu. Pa neće, nema. Na u žegu, do žegu. Da. I ovo. A, ovo je novo, nije kvalitetno. Šefe, kako ide? A šta kaže ova žena, nije kvalitetna paprika? Kao paprika nije kvalitetna. Ko kaže da nije kvalitetna? Tu ova žena. Čija paprika? Paprika? Pa kako može da bude, ja ne znam, ja proizvođač sam, ali... Jel vaša kvalitetna? Pa već je to već druga klasa, prvu smo prodali. Sve? Evo, vidite sami. Bravo. Pa dobro, onda to nije loše. Kako ide cena? Cena, pa nije baš, ali dobro je. Da ne kukamo mnogo. Da, a ovo? Ta je 150, druga klasa, prva je 200 dinara. A ovo ja nisam neki domaćin, ovo za šta može? Pa za ajvar. Za ajvar? Za... A ovo? Ovo je malo onak zakvarna za prženje. Za prženje? E, to može. Krasevac vaš, vidim da je vaš. Krasevac, isto to je ostalo 100 dinara. Ovdje, kupus? Kupus je 100 dinara. A ove? To su ljute. Ljute? Da. Jer to beše varovinjke? Ne. Ne. To su ove za utegle, za punje. Odakle ste? Vadi se semene. Da. Pa se napuni. Odakle ste? Iz Kolosinca. A, iz Kolosinca. Da. Bravo. Jel plastenik ili ovako? Molite? Jel plastenik ili podadnik? Dobar dan. O, za ovo. Svaka čast. To, evo, ovo, malo sam. Šta, evo, sve prodata. Gospođa, je li skupa pijaca? E, evo, oni kažu skupa, oni kažu jeftina. Pa koliko treba rada, Boga mi nije skupa. Nije skupa, e, konačno. Vidiš da nije, da... Svaka čast. Ali pogledajte... Petak. Ovaj sve ispraznio kutije. Sve ispraznio kutije. Jeste, ja sam se kupio da ne pravim malo smeće. Bravo. Dobar dan. Dobar dan. Sve ste ispraznili. Sve ste prodali. Jeste. Evo ruka majstora. Svaka čast. Koliko je ostalo? Ostalo to što ima na tešu. Pa kad ovo predadoste sve? Pa evo danas. Danas. Pa koje su cene posle tako dobro prošle? Jeste oborili malo cene? Pa imalo malo, 150, 180 smo dali. Pa tu se kreću paprike sve? Tu, da. 150, 180. Da. Ovo je sve vaše? Da. Odakle ste? Ja, iz Stajkovac. Stajkovac? Da. I stvarno ste sve ovo ispraznili danas? Pa jesmo. Pa, lalo veri. Pa, naravno, traži delta. A ove, to su ove... 180 do 200. To su ove mesnate? Da. A paradajz imate? Nema, paradajz bio 150, sita neki rok nije. Ove, dalje? Plavi je 100, 120. Šargarepa? 100 dinara, 120. Super, hvala.